Dobar dan, ovo je Pravi ugao na radioteleviziji Vojvodine. Došlo je vreme za postizborne dileme. Ko sa kim može i ko sa kim o čemu treba da pregovara i razgovara, to su pitanja posle izbora održanih 3. aprila i seriju tih razgovora otvara Zoran Lutovac, predsednik Demokratske stranke. Dobar dan, hvala Dobar što dan. Ste ovde. Gospodin Lutovac, vi ste bili drugi na listi opozicije Ujedinjeni za pobedu Srbije. Hoćete li biti narodni poslanik? Da, čim sam bio na listi, znači da hoću. Dakle, bit ću narodni poslanik i borit ću se za ono što su naši programski ciljevi i vrednosti zajedno sa svojim prijateljima i kolegama u Demokratskoj stranci i sa našim prijateljima u koaliciji. A rezultat koji je vaša lista ostvarila na izborima za parlament republički 13,57 prema još nekonačnim rezultatima, ali prilično pouzdanim, i 38 mandata koliko je osvojeno. Da li je to realnost, uspeh ili neuspeh? Prvo, realnost nije. Jer nismo imali slobodne i poštene izbore, imali smo velike krađe i fantomske birače. Prema tome, to nije realnost. A uspeh je jedino ako Aleksandar Vučić više ne bude uzurpator, glavni uzurpator na političkoj sceni Srbije, a on još uvek ostaje uzurpator. Prema tome, ovo se može posmatrati kao etapa u sklanjanju Vučića sa političke scene. A rezultat slabiji ćete da pravdate krađom i fantomskim biračima. Nema tu pravdanja. O krađi ne govori ni OEBS, ni domaći posmatrači. O krađi izbora, znači, o nepravilnostima da, o nedostacima da, ali ne o krađi izbora. Deo nepravilnosti jeste i krađa. Znači, kad vi kupujete glasove nečije, onda je to krađa. Vi kad štampate lažne lične karte, to je krađa. Ko je štampao lažne lične karte? Naš MUP, država. Naša država je napravila gomilu ličnih karata na adresama bez znanja vlasnika. To je kriminal. Znači, jel to može država da se dokaže? Država je učestvovala u kriminalu. Evo vam primjer u Novom Sadu. U Novom Sadu imate na jednom biračkom mestu na desetine njih koji u slično vreme dolaze da glasaju na jednom biračkom mestu i svi su imali ličnu kartu izdatu 29. marta ove godine. I svi su iz Foče. I to na istoj adresi. Izvinjam se, neko objasni. I koliko je takvih, da li neko može da nam kaže koliko takvih fantomskih birača ima u Srbiji? Je li to zabeležio kontrolor DS-a? Jeste, zabeležio kontrolor i javio nam, da. Ali posle o tome ko odlučuje? Odlučuje ili lokalna ili republička izborna komisija, koja onda preglasava da li je to u redu ili nije. Ne možete vi da imate republičku izbornu komisiju ili lokalnu izbornu komisiju, odnosno administraciju, koja će da glasa da li je nešto u redu ili nije. Ona samo treba da utvrdi da li je nešto u redu ili nije. I kada utvrdi da to automatski, da se snose konsekvence zbog toga, a ne da se glasa da li je nešto u redu ili kad imate ispotpisivani zapisnik, jedan isti rukopis za sva imena, što je jasno i vidi se iz aviona da je falsifikovano i vi glasate o tome da je to u redu. Pa gde je član biračkog odbora iz Ujedinjene opozicije na tom? Je li njega neko potpisao? Dakle, postoji niz takvih primjera, ja sam naveo samo ovih nekoliko. Postoji snimci gde se kupuju glasovi. Postoje snimci. Druga stvar, šta se desilo u Beogradu? Postoje zapisnici. Integralni deo zapisnika su primedbe. U primedbama stoji šta je sve bilo ono što nije bilo regularno. I to treba da stoji jedno s drugim. Volšebno je nestalo 129 primedbi, a na osnovu primedbi se pišu prigovori. Zašto ja insistiram na ovome, gospodin Lutovac? Vrlo je važno da to što ste, da te priče o krađi budu... To je dokumentovano. To je sve dokumentovano i dokazano. Budu formulisane i u vidu nekih prigovora koje ćete vi... Što je učinjeno.
na izborima, ko ćete vi uložiti najpre RIK-u, a onda i Upravnom sudu ako ih RIK odbije. Ali ono što se mora postaviti takođe jeste, vi ste znali principe na kojima radi RIK. Reforma tog dela izborne administracije je tema o kojoj se govori decenijama. Govorilo se i u vreme nekih drugih vlasti da je potrebno RIK profesionalizovati, izborni sistem značajno i ceo taj aparat značajno poboljšati. Izborni uslovi su vama vrlo dobro poznati. Vi ste učestvovali u dijalogu oba puta. Dakle, kad sad kažete izborna krađa, nepravilnosti, to je nešto na što ste vi pristali. Budite precizni do kraja. Učestvovali i napustili razgovore koji su bili besmisleni. Ali učestvovali na izborima. Jer ono što smo mi sugerisali i na što smo ukazivali nije usvojeno. Učestvovali smo uprkos tome na izborima, zato što su građani to želeli i zato što smo hteli da prekid te prakse počnemo učestvovanjem i izlaskom ljudi na te izbore. Uoči izbora stekao se bio utisak da je rezultat vaše koalicije, da je očekivan daleko bolji rezultat. Govorilo se o 30, čak i o 40% podrške u jednom trenutku. Zato sam vas pitala da li je ovih 38 osvojenih mandata, osim što je važna stvar jer znači povratak opozicije. Govorite o dve različite stvari. 30, 40 je za Beograd, a ovo drugo je parlament. To su dve različite stvari. Naravno. I prognoze za parlament su bile znatno više od 13,57. Dakle, da razjasnimo jednu stvar. Podizanje nivoa očekivanja dovodi do toga da posle ljudi budu nezadovoljni jer su očekivali znatno više. Ja nisam nikada govorio i ono o čemu sam ja govorio jesu da su istraživanja indikativna i da ne mogu biti pouzdana jer u zemlji u kojoj građani ne mogu slobodno i pošteno da glasaju, ne mogu slobodno i pošteno da se izjasne ni bilo kakvoj anketi. I to stalno ponavljam. Prema tome, i oni koji se pozivaju da su ne znam kakvi istraživači, pokazivali su da će Vučić dobiti 10% više nego što je dobio, odnosno njegova lista na ovim parlamentarnim izborima. Šta ćemo sad? Dakle, u zemlji u kojoj nema slobodnih i poštenih izbora, a to ono o čemu ste vi na početku govorili, a to je da su posmatrači rekli da je bilo nepravilnosti, ali oni su također rekli da nema uslova za slobodne i poštene izbore. E sad, ja vas pitam, retorički naravno, ako nema slobodnih i poštenih izbora, a onda za određeni broj neregularnosti kažete da nisu uticale presudno na krajnji ishod. Ja mislim da to nije u redu. Nisu rekli da nema uslova za fer izbor. Jesu, rekli su. Rekli da su izbori, da su... Jučerašnji moj sagovornik, šef posmatračke misije OEBS-a, pogledajte izveštaje sve, pa ćete videti... Osnovna prava su poštovana, bilo je različitih političkih opcija. Koja je osnovna prava na život? Nije nas niko ubijaju. Izborna prava. Bilo je različitih političkih opcija da se građani izjasne, ali je bilo mnogo nedostataka koje su stvorile situaciju da je vlast bila u prednosti. To je jedna od formulacija. Imate formulacije i Evropske komisije i Evropskog parlamenta u kojem se kaže da nema uslova za slobodne i poštene izbore. Ne, Evropski parlament vas je terao da učestvujete u izborima jer postoje uslovi za učešće na izborima. Ne, oni su nam sugerisali da učestvujemo u stvaranju uslova za slobodne i poštene izbore. Oni nisu stvoreni, ali nema izgovora. U svakom slučaju nema izgovora, mi smo učestvovali sa punom svešću da izbori nisu slobodni, nisu pošteni, da ima krađe. I to nije krađa samo na dan izbora. Ta krađa je mnogo suptilnija i sprema se sve vreme. Krađa je kada vi ne dozvolite suprotnoj strani da bude ravnopravna u izbornom procesu, kad ne dozvolite prisutnost medijima. Krađa je kad vi stvarate takozvane fantomske birače za koje kontrolor ne može da utvrdi fantomski birače. Zašto? Zato što dolazi čovek koji je fantomski birač, ne stanuje tu gde mu je navodno mesto prebivališta, ali vi to ne možete da utvrdite. Kako ne možete? On mora da, ako dolazi na biračko mesto, dolazi na biračko mesto i kaže, kartu, i kaže da zgrada taj i ta, recimo Bulevar Ravnoja 12. Ne može da vam kaže Bulevar Ravnoja, može. Mora da pokaže ličnu kartu. I u njoj piše Bulevar Ravnoja 12, ne piše koji stan.
I kako vi da utvrdite? Pa, na osnovu biračkog spiska, na osnovu lične karte. I kako vi da znate da li on tu ili nije birač, to ne može da utvrdi? Čini se da je ta procedura prilično... I to je upravo načinjeno tako da bi se stvorili uslovi za krađu. Ajde da ja vas sad pitam, 38 poslanika će imati je rezultat osvojenog broja glasova, to je Ujedinjeni za pobedu Srbije, to je povratak i Demokratske stranke u parlament. Objasnite mi kako će to dalje funkcionisati, koliko smo čuli, vi ste već i pre izbora imali dogovor da se pocepate, podelite na tri poslanička kluba. Neki to vide kao cepanje DOS-a već na prvom koraku. Je li to, zašto je odlučeno da se podelite u poslaničke klubove? Pa zato što je to racionalno i normalno. Mm-hmm. To nije nikakvo cepanje. To je preraspodela koja je već formulisana koalicijalnim sporazumom. Mm-hmm. Vi kad uđete u parlament, dobijate na osnovu poslaničke grupe određeni broj vremena i sasvim je logično... I onda zgodnije da... Naravno, dobit ćete i više vremena i mogućnosti da se obraćate i to je sasvim nešto logično. Mm-hmm. S druge strane, mi smo konstituenti jedne koalicije i svako od nas ima sopstveni identitet i sopstvene ideologije i programe. Ima li sukoba već nekih? Stiče se utisak, recimo, na osnovu vaših objava, ne vaših lično, nego vas i vaših kolega, na društvenim mrežama, na osnovu nekih javnih nastupa, recimo, da neki smatraju da treba jedan ovakav stav je bio vaše kolege Gajića iz Narodne stranke, on će također biti narodni poslanik, trebalo bi da bude. Ne zamajavajmo narod, pobedili su, osvojili su više glasova, hajde, treba krenuti dalje. Iz Narodne stranke je bilo još nekoliko izjava, bilo je propusta naših tokom kampanje, to treba pogledati, o tome treba razgovarati. Na nekim drugim stranama se mnogo više, evo sada i vas, sa vama razgovaram, mnogo se više priča o izbornoj krađi, o tome gde su na drugim mestima bile greške. Da li su to pukotine unutar Saveza ili nešto drugo? Pa, kako vam kažem, o tome što govori Gajić treba govori, a ne da ja tumačim što vam hteo da kaže. Ono što je činjenica jeste da sam ja lično i Demokratska stranka bili faktor integrisanja unutar koalicije i ponašali se upravo tako da pokušamo da objedinimo sve opozicione snage kako bismo bili alternativa, respektabilna, a pokazalo se da jesmo, jer smo druga politička opcija po snazi u Srbiji. I što se nas tiče, niti ćemo tražiti izgovore, niti ćemo optuživati bilo kog drugog za bilo šta. Ono što jeste važno, da nađemo najmanji zajednički sadržalac, da nađemo koji nam je zajednički cilj, da stavimo razlike po strani. Biće vremena i u parlamentu i van parlamenta da ističemo naše specifičnosti i posebnosti, ali nikako to ne treba da bude glavni cilj da se mi međusobno prepucavamo unutar opozicionog bloka o tome ko je za šta kriv ili ko je za šta zaslužan. Sad je zanimljivo, najzanimljivija situacija je u Beogradu, gde zapravo ni jedna opcija ne može još da proglasi pobedu, odnosno da kaže da će biti u stanju da napravi većinu u gradskoj skupštini za koju je potrebno 56 odbornika. Beograd je važan i za ono što će se događati na republičkom nivou, jer očigledno neki sporazumi na nivou Beograda će se reflektovati na sastav vlade i na funkcionisanje većine u republičkom parlamentu. Slažete li se vi sa ocenom da se stanje u Beogradu može opisati kao politička kriza? Pa, stanje u Beogradu i stanje u Srbiji od 2012. godine jeste politička kriza. Znači, dok god mi imamo političku opciju koja je u sprezi sa organizovanim kriminalom, to ne možete nazvati normalnim. A mi smo imali sada izbore u takvom okruženju. Dakle, vi imate
organizovani kriminal u sprezi sa svojim političkim krilom, koji upravlja našim životima, koji organizuje izbore, koji... Tako da govoriti samo o krizi u Beogradu, mislim da je svođenje na... Da konkretizujemo, ovdje je reč o postizbornoj političkoj krizi vezanoj za činjenicu da je rezultat glasanja takav da ni jedna opcija ne može da proglasi pobedu. Srpska napredna stranka osvojila je 48 odborničkih mesta od neophodnih 56, SPS 8 od 56. Ujedinjena opozicija 26 od neophodnih 56, koalicija Moramo 13. Dakle, ne može niko da kaže da je pobedio u Beogradu. Biću precizniji. Dakle, mi imamo trenutnu situaciju da što se tiče mandata, da je odnos 55-55. Što se tiče, je odnos 55-55? Znači, to su precizni podaci. Što se tiče broja glasova... Ko ima 55? Što se tiče broja glasova, 73.000 glasova su više dobile stranke koje su u opoziciji od stranke koje su na vlasti. E, sad tu da vas pitam, ko je opozicija? Opozicija su svi oni koji nisu na vlasti. Do juče vam nisu bili opozicija zavetnici. Do juče vam partner opozicioni nije bio bitno Miloš kako Ivanović, ih ja smatram. Jer ste taj deo nazivali lažna opozicija. Sada me zanima je li to opozicija. Samo da vam govorim. Ja sad ne govorim iz svoje perspektive. Dobro. Iz perspektive novinara ili političara. Ja govorim iz perspektive građana. Građani su glasali većinski za opoziciju, 73.000 glasova više. Građani su glasali za opciju koja nije ova koja treba da nastavi. U stvari, građani su većinski glasali za ono što nije Srpska napredna stranka, koja je osvojila 38%, pa dobila 48 mandata. Znači, radi se o sledećem. Dakle, socijalisti i SNS u ovom trenutku mogu da pređu 55, ne mogu. Imaju 56, ne, kako stoji na sajtu gradske izborne mogu komisije. Mogu oni da stave na sajt šta hoće, oni nemaju u ovom trenutku više 55. Ujedinjenoj sa koalicijom Moramo, sa Nadom, zavetnicima i Boškom Obradovićem i dalje bi falila dva. Ne. Trenutno je odnos 55-55. Mi smo uložili... Pa kako, gde je vaših 55? Preko 250 prigovora. Posle, mi se zalažemo da se postupi po prigovorima, dobro, da se ponove izbori na mestima gde je bilo nepravilnosti, posle toga da utvrdimo ko ima tu većinu. Vrlo mali broj glasova nedostaje da još jedna opoziciona lista pređe cenzus. To je lista Ajmo ljudi. Tako je. Onda bi odnos snaga bio 56-54 ili 57-53 u korist onih za koje građani smatraju da su opozicija. Dobro. Gospodin Lutovac, to će možda biti, možda i neće. Ja vas pitam, u ovom trenutku, da bi opozicija mogla da proglasi da ima potrebnu većinu, neophodan je savez i saradnja ujedinjene opozicije, koalicije Moramo, koalicije Nada, zavetnika i koalicije Dveri OKS. Nije potrebna. Dakle, nije potreban savez, nije potrebna koalicija, potrebno je koordinisanje. Koordinisanje u odbrani glasova građana Beograda. Znači, mi koordinišemo. Šta to znači? To znači da ćemo biti svi posvećeni u odbrani glasova Beograđana i nećemo dozvoliti da se na mestima gde su bile neregularnosti, a to je na 20% mesta u Beogradu, prekraja volja Beograđana. Kada gradska izborna komisija proglasi da su rezultati konačni, u ovom trenutku to ne može da se uradi, jer je najavljeno, prigovori su najavljeni na 258 mesta, a najavljeni su i zahtevi da se na 79% mesta otvaraju džakovi i prebraja onaj zakonski dozvoljeni procenat od 5% glasova. Tu dolazimo i do ovoga, dakle, zašto mi koordinišemo aktivnost. Jer jedna lista ima pravo na 5%. Svaka lista ima na 5%. Ako imamo 6 lista koji koordinišu svoju aktivnost, oni će se dogovoriti gde će tražiti tih 5% i umjesto 5% kontrolisat ćemo 30%.
I tu ćemo onda utvrditi da li postoje nepravilnosti. I tu će se pokazati da li su utemeljene ove vaše tvrdnje o krađi i prekrajanju izborne volje. One su utemeljene, samo je pitanje da li će se dokazati. Ne znam da li se do vas doprla činjenica da su džakovi čuvani tamo gde su bili samo naprednjaci, sa vezicama koje su mogle da se odvežu i ponovo zavežu da se ništa ne primeti, gde su oni mogli da rade šta god žele ovih nekoliko dana i nisu davali pristup primedbama opoziciji. Da li je i to opisano u prigovorima, u vašim prigovorima? Pazite, prigovori se prave na osnovu primedbi, a oni su sklonili 129 zapisnika. Sklonili su primedbe koje su deo, integralni deo tih zapisnika. I to je sada deo prigovora. Gradska izborna komisija, da objasnimo i to, ima 72 sata od trenutka dobijanja prigovora da se izjasni. Ukoliko stranka nije zadovoljna odlukom izborne komisije, obraća se Upravnom sudu. Sve ovo trajaće narednih nekoliko dana, verovatno do početka sledeće nedelje. Ali vas ja pitam, kada se ta situacija, recimo, to je jedan od scenarija, razreši u ponedeljak ili utorak, da li znači da je pred nama, da bi se stiglo do onih 56, da ste vi već na neki način dogovorili ili niste saradnju svih ovih opcija i partija koje sam ja pomenula? Da, bio sam na sastanku u kojem su svi učesnici tog sastanka, to su svi akteri koje ste pobrojali, rekli da neće praviti većinu sa SNS-om i SPS-om, odnosno da će praviti većinu sa nama. Drugim rečima, napravit će se takva većina koja će moći da zaustavi dalje propadanje i krađu po Beogradu i pripremi izbore koji će biti mnogo bolje organizovani i bez ovih manipulacija koje su rađene. Dakle, to je smisao i svrha koordinisanja. To nije nikakva vrednostna ili programska koalicija, nego udruživanje političkih aktera da bi se sačuvala izborna volja Beograđana. Onda je jednu vrstu zabune unela izjava, objava na Twitteru, a potom i gostovanje na televiziji Nova, lidera SSP-a Dragana Đilasa, koji je rekao da je spreman da razgovara sa Aleksandrom Vučićem o novim izborima koji bi bili održani za 6 meseci ukoliko ova situacija u Beogradu ne bude mogla da se razreši na drugi način. Dakle, građani su glasali, rekao je, za promenu vlasti. Koalicija će na svim braniti svaki glas, a druga mogućnost je, rekao, da se potpuno ponove izbori u Beogradu do kraja godine, što zavisi od vlasti, i da je spreman na taj razgovor. To je odjeknulo kao bomba juče i sad se ljudi pitaju koja vrsta, i to ne samo ljudi birači, posmatrači, nego i vaše kolege sa tog opozicionog bloka kažu ne može se stvar izbora i izbornih nepravilnosti svesti na dogovor dva čoveka. Dakle, to što je rekao Dragan Đilas, ja sam uveren da će se on vrlo rado odazvati kad ga pozovete u emisiju. Neće se odazvati, mada ćemo mi nastaviti da pokušamo. Mislim, ako vi pokušate da ga pozovete, on će sigurno doći. Ja sam već pokušavala, ali i objasniti vam šta je hteo da kaže. Ono što ja mogu da vam kažem, to je sada važnije. Znači, ono što ja mogu da vam kažem, u svoje ime i u ime Demokratske stranke, dakle, izbori treba da se ponove tamo gde je bilo neregularnosti. Tu nema alternative. To mora da se uradi, da se utvrdi potrebna većina. Ako imamo potrebnu većinu, o kojoj sam vam govorio, da se napravi ta većina na gradskom nivou, da se zaustavi pljačka, da se napravi tehnička ili ekspertska vlada koja će da pripremi sledeće prevremene izbore, da li za godinu, da li za dve, svejedno. Ja mislim da o tome nema šta da se razgovara s Vučićem. Da li o tim prevremenim izborima mora i treba da se razgovara sa Vučićem? Ja mislim da sa Vučićem apsolutno ne treba da se razgovara o ovoj temi, nikako.
što se mene tiče, ja sa njim ne bih razgovarao bilo kojoj temi, osim o jednoj. Kako da se povuče iz političkog života. Što se tiče ovih izbora, dakle, da se utvrdi, ako dođe posle toga, ako se ne poštuje izborna volja ili ako neko pokuša da je prekroji političkom ili klasičnom korupcijom, kupovinom ovih ili onih, tu postoji onda alternativa, tu postoji legitimno sredstvo, a to je da pozovemo građane da spreči takvo prekrajanje izborne volje. E sad, s jedne strane, govori se o odbrani svakog glasa, makar i na ulici, a s druge strane, govori se o dogovoru dva lidera da bi se radi deeskalacije napetosti i radi smirivanja tenzije. Nisu li to dve kontroverzne poruke? Pa to vi zaključite da li su kontroverzne. Ja sam vam rekao šta ja smatram. Ja smatram da treba ići ovim putem. Znači, gde god je bila neregularnost, ponavljanje izbora, utvrđivanje većine i posle toga formiranje tehničke ili ekspertske vlade koja priprema nove izbore, ukoliko bude pokušaja da se volja građana prekroji korupcijom, da se to spreči protestom, izlaskom građana na ulice i da se brani pravda i pravo građana na izbornu volju. Pa se onda pitaju neki, ako se na nivou Beograda pominje nekakav dogovor, pa u dogovoru nekakvo ponavljanje izbora za 6 meseci, zašto samo Beograd? Zašto ne onda i na svim onim mestima gde opozicija, evo i vi danas tvrdite da je bilo ne samo neregularnosti, nego i krađe. Dakle, izbori u celosti nisu slobodni i pošteni. Ni parlamentarni, ni lokalni. Ono što je u ovom trenutku aktuelno jeste činjenica da je odnos snaga u Beogradu takav da opozicione snage imaju većinu i da to mogu da kapitalizuju institucionalno, makoliko te institucije bile zarobljene i makoliko bile uzurpirane. A vidim da je Miloš Vučević govorio da treba ponoviti parlamentarne izbore. Evo vam prilike da se složite s njim. Zašto on to govori? Naši motivi su različiti. Moj motiv je javni interes, slobodni i pošteni izbori, a njegov motiv je sasvim drugčiji. On želi da ovu krizu... On smatra da su se građani fokusirali previše na predsjedničke izbore. To je priča za građane, ali ono što je suština, on pokušava da odloži pritiske pod kojima je ova vlast od strane Zapada i Moskve, tako što će da prolongira još 6 meseci priču na parlamentarnom nivou da bi izbjegao te pritiske i da ih potpuno skloni iz fokusa političke pažnje. I sad ulazimo na jedan... Ali ako već pominje parlamentarne, treba pomeni predsjedničke. Jer ni ti predsjednički nisu bili regularni. Pa jeste li vi za nove izbore ili niste? Ja sam za slobodne i poštene izbore. Ne nove koji će se ponavljati, koji će biti isti kao što su bili. Takvi nemaju nikakvog smisla. Ja sam za to da mi utvrdimo slobodne i poštene izbore, da će svako imati od političkih aktera pravo da se predstavi na javnom servisu, kao što ja sad dođem na RTV Vojvodina, da mogu dođem i na RTS. Tako što neće biti pritisaka na građane, neće biti ucena, neće biti kupovine glasova, bugarskih vozova. I to važi i za predsjedničke, i za parlamentarne, i za beogradske. I za lokalne sve. Ili ne važi za beogradske, a važi za parlamentarne i predsjedničke. Važi za sve. Samo što smo mi sada došli u mogućnost da, uprkos takvim uslovima, uz pomoć volje građana, dobijemo podršku koja je većinska na nivou Beograda. U 10 opština u Beogradu od 17 opozicija je pobedila u svim centralnim gradskim. Na obodu nije pobedila, ali u zbiru glasova opozicija ima više. Da li je nekome palo na pamet da budući da je, vi kažete da nema, da je 55-55, moja računica je nešto malo drugačija, ali ja verovatno grešim, ali svakako bi stanje bilo mnogo jasnije i lakše bi se izvela ta većina potrebna kada bi neko dograbio 8 odborničkih mesta SPS-a. Jeste li, pošto ste se izjasnili da sa Aleksandrom Vučićem ne vidite da o bilo čemu može da se razgovara, da li može da se razgovara sa Ivicom Dačićem? Ivica Dačić je obični eksponent Aleksandra Vučića. I nije bio samo njegov eksponent, bio je i eksponent i drugih ljudi. I demokratske stranke. Ali ono što mogu da vam kažem, da Aleksandar Vučić nikada nije pobedio na izborima ako nije bio na vlasti. Nikada.
On je samo sa pozicije vlasti pobeđivao na izborima. Šta je 2012? Da li on bio na vlasti kada je pobedio 12? Pa, sećamo se da je posle 2012. Dakle, kao opcija... Dakle, on nije dobio te izbore... Da, opcija preuzela vlast u Srbiji. To je druga stvar, preuzela. Da li je dobio većinu? Nije. Jer ista ona vlast koja je vladala do tada imala istu mogućnost. Ali ne govorimo mogućnost. Više o Aleksandru znači, Vučiću. Aleksandar Vučić je postao nepobedljiv. Govorimo o... Onog trenutka kad je uzurpirao sve institucije, preuzeo kontrolu na svim institucijama i njima upravlja, i njegova politička organizacija postala političko krivo organizovanog kriminala. A mi sada pričamo o Ivici Dačiću. Tako je. Ja vas pitam jedno vrlo jednostavno pitanje. Da li u potrazi za većinom u Beogradu se okrećete ka SPS-u i Ivici Dačiću? Ne. On je bio deo te vlasti protiv koje su glasali ovi građani. U redu. E sad je za završnicu emisije jedno pitanje koje ste vi već pokrenuli. Kažete da izjava Miloša Vučevića o potrebi navodnoj održavanja novih prevremenih parlamentarnih izbora može da bude njen razlog, može da bude i to dodatno vreme da ova vlast dobije, da ne rešava, da ne odgovara na neke teme kojima je pritisnuta. U jednom delu javnosti ovdašnje, a čini mi se i one koja je vrlo važna, koja je briselska, verovatno i vašingtonska, veruje se da ste upravo vi, budući narodni poslanici opozicije, ti koji mogu da pomognu i treba da pomognu ovoj vlasti da reši se nečega od tog velikog pritiska, konkretno da se reši pritiska Zapada vezanog za ukrajinsku krizu time što će podržati Aleksandra Vučića koji će da uvede sankcije Rusiji. To je, sigurno ste čuli, to je jedna od priča političkih koja je najaktuelnija ovih dana. Da utvrdimo neke činjenice pre toga. Činjenica da je Putin podržao Vučića, činjenica da je Zapad podržao Vučića. Činjenica je također da Vučić podržava Putina i da Vučić podržava Zapad. Tu nešto nije u redu. Gde ste tu vi? Dakle, Evropska unija ne bi imala ovaj problem da je od Vučića tražila da uskladi svoju unutrašnju politiku sa politikom Evropske unije. Da mu je tražila to, sada ne bi imala problem da usklađuje spoljnu politiku sa politikom Evropske unije. To je naš stav. Dakle, potrebno je da se Srbija, i ovdje ću reći vrlo jasno i nedvosmisleno, dve stvari. Srbija neće praviti bilo kakve dilove sa Aleksandrom Vučićem i Demokratska stranka. Nikakve dilove sa Aleksandrom Vučićem. I pod broj dva, Demokratska stranka je jasno evropski orijentisana stranka i jedan stup spoljnopolitički. Hoće li Demokratska stranka glasati i podržati glasovima inicijativu neke buduće vlade da se radi usklađivanja sa politikom Evropske unije uvedu sankcije Rusiji? Ako se sećate, to je bilo jedno od pitanja u vašem predizbornom gostovanju. Gostovali ste ovdje sa Vladimirom Gajićem. On se izjasnio protiv sankcija. Vas tada nisam pitala, ali evo pitam vas sada. Dakle, reći ću vam sljedeće. Srbija treba da vodi računa o sopstvenom interesu. Srbija ne treba da uvodi sankcije protiv naroda, nego protiv onih koji su lično odgovorni za određenu politiku, jer to je naše iskustvo. S druge strane, vrlo jasno se određujemo kao evropski orijentisana politička stranka. Ako se Srbija bude odlučivala, ako sudbina Srbije bude uslovljena bila da li sankcije će učiniti Rus ili sankcije Evropska unija, mi moramo da procenimo šta je u našem interesu. Mi smatramo da nas sankcioniše, Rusi tako, ili Evropska unija. Tako je. Mi moramo da se isključivo bavimo našim interesom. Ono što je naš interes, a mi smo tu potpuno jasni da je naš interes da budemo deo Evropske unije. A vi ćete to predstaviti kao to su sankcije samo pojedincima, a ne narodu. Tako su nekada objašnjavane sankcije Jugoslavije, odnosno Srbiji. Da, ali tada sankcionišemo Miloševića. Ali to nije bilo tačno. Te su sankcije bile protiv građana. Milošević nije osjetio. A kako sada znamo da nije tačno i kako sad znamo da će Putin osjetiti sankcije, a ne ruski narod?
ja kažem šta bi bilo u redu, a ne da li će biti tako ili neće. A sada kako je kada se kaže priključite se ovim ovakvim sankcijama Evropske unije, da li bi ste vi, kao Zoran Lutovac, narodni poslanik, za to digli ruku u znak podrške? Dakle, ja kao narodni poslanik proevropske orijentacije, socijaldemokratske orijentacije, tražit ću od svojih partnera sledeće, da ne odobravaju autoritarnu autokratsku vladavinu Aleksandra Vučića i da od nas još očekuju da ga podržavamo u tome. Mi tražimo usklađivanje unutrašnje politike Srbije sa vrednostima Evropske unije, a kada to učinimo, onda će se samo po sebi rešiti spoljno-politička sva pitanja i orijentacija Srbije. Hvala puno što ste govorili. Hvala vam. Zoran Lutovac, predsjednik Demokratske stranke. Ostanite uz program Radio Televizije Vojvodina. Mi se vidimo ponovo u ponedeljak u 17.20.